vreme, bit će ludica, ajde. Celom svetu se slavi. Da. Ajmo, idemo, ajmo, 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 ajmo kako delu, opa, opa, opa. Evo me. Tako je, nekada srećo, bravo, majstore. Bas, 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 bas. Vidimo, uviša se bila se ženi. Zapevajmo, braću, mila, ovu pesmu svi. Bas, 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 bas. Ajmo, ajmo, roditelji, napred! A Doženja ide prvi! A Doženja i mama, ajmo, moje kumovi, ajmo! Za tebe, a, brata, uzmi me za kuma, i mi staro svata, i mi za tebe, a, ako ne imaš brata. Samo izaći mala, posle, samo ovde nek se skupaju. Zorice, ti ko se vas bilo kad ste bili, isto bilo nešto. Ali ne mogu setim šta. Da nije srpska. Muzika, nek dođe ovde, Slavoji. Da. Aha. Izađi mala, izađi mala, izađi mala, ajmo, izađi mala. Izađi mala, ajmo. Ajmo. Izađi mala. Izađi mala. Prišli vam, muzika. Kupujemo vladu. Ja sam ujka. Kako kaže, dajža? Dajža, dajža. Dajža, dajža. Dajža, lamiđa ujak. Dajža, dajža. Lamiđa. Dobro, šta je mamin brat? Dajža. Ja sam dajža sad. Dobro, kad kupujemo vladu? Pesma jedna je. Izađi mala, izađi bar naša. Kupujemo tvog druga. Kako sam dobro poslušao, neko bi Bera rekao da si izađi mala, izađi mala, izađi bar na čas. Hoću da te vidim, hoću da te ljubim, hoću da ti čujem. Bilo, dođe ovamo, Bilo! Uzmi gutelj, sad je bitno, sad ako ne kupiš, jeste spremili lopi? Jesam. Bilo, dođe ovamo, polako s kumom. Evo lagano, može. Kume, ajde, ne da se cekamo. Dajđa, dajđa. Slavoj, stop! Koliko vi tražite za mladu? Čekaj, nudite da mi vidimo. Mi nudimo momčinu.